Mir u svetu ili mir u sebi? Pa ne možemo uticati na ovo u svetu, ako pokušamo da nađemo u sebi. Mir u sebi, brate. Život je izazov ili igra? Život je, ipak bilo bi najlepše da igra. Mislim, zato što je neminovan kraj. Znamo da se mora završiti. Kad to shvatimo, onda je bolje ga provesti lepo. Umeti ili znati? Pa i znati i umeti. Možda pre nego imati. Znači, umeti i znati, ja mislim da je to skoro isto. Opstati ili postati? O svom postanku ne odlučujemo mi. Znači, opstati je naš zadatak. Druge nas stvore, a opstati. A čovjek opstaje vrlinom. Znači, ja mislim da dobro čini da svet opstane. Znači, opstati. Svetska slava ili duple godine života, ali nepoznati? Duple godine života. Ne postoji svetska slava. Zato što to je uvek ograničeno u nekim krugovima. Živim da radim ili radim da bi živeo? Mislim da je tačno da živi čovjek da bi radio. Šta vam je važnije u životu, raditi stvari ispravno ili činiti prave stvari? Ako se radi ispravno, ja mislim da se onda čine prave stvari. Ali šta je opet ispravno? Ispravno je očigledno ono u što verujete. E sad, to ispravno iz vaše vizure, iz nečije drugačije vizure, potpuno pogrešno, ali šta ćete vi terate ono u što vi verujete? Večna mladost ili večni život? Večna mladost. Pokušati doživjeti neuspeh ili nikad ne pokušati? Pokušati. I doživjeti. I neuspeh je deo. I neuspeh je uspeh. Neuspeh vas suoči sa mnogim stvarima i neuspeh je često izazov i poticaj. I imati ili biti? Biti. Biti to je. Ili jeste ili niste. Kad jeste, onda je. Biti, biti. Halo. Halo. Ja sam Tihomir Stanić, a ovo je Hona TV. So give me your all. I'll take it to Mars. Oh, I'll stick like glue inside your mind. Just watch me breathe.